Gledaoci, dobroveče. Dobrodošli u emisiju Čuvajmo zdravlje. Večeras ćemo napraviti osvrt kako su izgledali meseci iza nas, kako se opšta bolnica izborila sa svim izazovima u COVID sistemu, kakva je trenutna epidemiološka situacija i kakvo nas leto i jesen očekuju. Kako će opšta bolnica funkcionisati kada se vrati na sistem posle COVID-a, posvetivši se ne-COVID pacijentima? Sa nama večeras o ovim temama govori dr. Slobodan Popović, direktor Šabačke opšte bolnice, dr. Lazaka Lazarević. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam puno što ste odvojili vreme i evo za sam početak da prokomentarišemo epidemiološku situaciju koja za sada u Šapcu i na Mačvanskom okrugu ima povoljan tok. Nemamo novozaraženih ili imamo jedan, dva, Loznica je tu negde se izdvojila sa par novozaraženih od SARS-CoV-19 virusa, SARS-CoV-2, da se ispravim. E sad, imali smo i velike brojke tokom prethodnih meseci što se tiče hospitalizovanih u opštoj bolnici, sada je to smanjen broj, na možda 5 hospitalizovanih i manje, nemamo bolesnika na respiratoru, pa šta nas to očekuje, kako će nam biti leto, kakva će nam biti jesen, kakve su vaše prognoze i kakva je vaše mišljenje o trenutnoj epidemiološkoj situaciji? Prvo se zahvalim na pozivu i da pozdravim gledalce televizije JAS. Ovo je interesantna tema, zaista jedan period kad iz trećeg ulazimo u jedan miran period, šta nas čeka na leto, na jesen, onako, pitanje. Tri znaka pitanja, pa ćemo to malo da kroz neku prizmu stručnih nekih analiza i razmišljanja, jer ja volim ipak da slušam struku, a struka su ljudi usko specijalizovani, jeste li zovu problematiku, znači infektolozi, epidemiolozi, virusolozi, imunolozi i tako. Znači ja kao hirurg ipak slušam ove kompetentnije. Situacija je stabilna, kao što ste rekli, i u okrugu i u Republici, tako i u gradu, relativno stabilna, to moram da kažem i da naglasim da mi ovu bolest nismo pobedili, apsolutno. To je ona poruka koja možda nije došla do naših sugrađana. Mere jesu relaksirane. Nekako se ponašamo kao da smo pobedili, a ovu borbu dobili, međutim, nije tako. U Srbiji vidite kakve su brojke, znači ispod 100 novozaraženih, 75, 70, varira to. Broj hospitalizovanih takođe, broj na respiratorima je negde oko 15-ak, broj hospitalizovanih je negde od 350, 370. Sve te brojke variraju iz dana u dan. U Šapcu, ovo što ste rekli, potpuno se slažem. Jedna situacija koja je epidemiološki trenutno stabilna. Ali šta nas čeka i kako ćemo dalje? Opšta bolnica je u COVID sistemu, naravno, i ona ima zadatak da reči i COVID i na COVID pacijente, tako da je jako težak, možda i najteži period do sada za šabačko zdravstvo, najveći ispit i najteži zadatak. Mi brojke imamo, brojke su zaista impozantne, da smo mi uradili recimo 13.000 pregleda u prijemno-trijažnoj ambulanti, da smo hospitalizovali 2400 COVID pacijenata, za to vreme imali 99.000 pregleda u takozvanoj zelenoj zoni gde smo zbrinjavali hitne, neodložne pacijente sa svojim problemima, znači te akutne neke situacije. Sve to je opterećenje, imali 1200 porođaja, ne znam koliko hitnih i neodložnih operacija, koliko dijaliza, znači to je jedno ozbiljno opterećenje kad uporedimo sa Šabačku bolnicu sa
KBC Zemun, koji od KBC Dragiša Mišić, koji je od starta bio stožer, nosilac borbe protiv COVID-a, oni su imali... Da, Šabačka opšta bolnica ima 180 lekara, ima 500 medicinskih sestara. Tako je, oni su imali recimo 6800 hospitalizovanih, naravno, mislim, imali su i prostorno, i organizacijono, i logistiku, ali i kadar, stručni i tako. Mislim da smo mi radili na nekih preko 100% kapaciteta i uradili dobar posao, što se sada ovako nekim kratkom analizom može sagledati uopšte ovaj presek trenutno juna meseca 2021. Ali šta nam donosi leto, šta nam donosi jesen? Sad smo na fokusu ne-COVID pacijenata jer je situacija prilično stabilna i moramo iskoristiti to vreme da ne-COVID pacijente zbrinemo na pravi način, znači da ih kontrolišemo, lečimo, dijagnostikujemo i tako dalje. Ono što je odlučujući koliko će ovaj period između trećeg i četvrtog talasa trajati i da li će doći četvrti talas i u kakvom će intenzitetu biti. E sad, tu je struka onako prilično, da tako kažem, poklapaju se te neka razmišljanja stručnih ljudi. Ja to pažljivo slušam i pratim i sad iz svega toga, kroz neku moju prizmu, ako sam došao iz nekog sistema koji je zaista u nekom prethodnom periodu istrpeo veliki pritisak, dosta naporno radio, istrpljeni smo, iseđeni smo, premoreni smo, ali sad malo odmora i da krenemo na COVID, odnosno krenuli smo na ne-COVID pacijente. Mnogo faktora utiče na leto i na jesen i na ishod. Šta to utiče? To je vakcinacija na prvom mestu. Znači, mi smo pobili vakcinaciju tu na nekih 50%. Da bi dostigli taj kolektivni imunitet, pominju se brojke od 60, 65, 70%. Imamo neki kapital, odnosno rezervu ljudi koji su preležili COVID infekciju, to je negde oko 315 do 320 hiljada ljudi. I imamo brojku koja ne postoji. Znači, to su oni asimptomatski koji su preležali COVID infekciju i koji nisu testirani, nisu se javili jednostavno COVID ambulantu i tako dalje. E sad, taj čitav broj daje nam neki kapital za vreme koji dolazi. Znači, vakcinisani plus ljudi koji su preležali imaju određen imuni odgovor i oni će dobro da se bore protiv COVID infekcije. Jurimo taj kolektivni imunitet, koji je takođe bitan i naravno ono što je možda target svega ovoga pored vakcinacije na drugom mestu jeste naše ponašanje. U skladu sa našim ponašanjem i poštovanje mera koje su propisane, značajno će se, bit će značajan faktor u pravcu dešavanja na leto i na jesen. Znači, zavisi od nas kako se ponašamo. Baš tako, naše ponašanje, znači mere, maske, distanca, rukovanja, mi smo topli narod, pa i tako, nekad i taj prijateljski zagrljaj, taj pozdrav naš, sve to utiče na transmisiju virusa i na kraju sam, moram naglasiti, sam karakter virusa. Sad imamo neko vreme iza sebe i mi smo ga nešto upoznali, delimično, da ako kažemo... Treba li da nas plaše novi sojevi i treba li ljudi kojima je prošlo već 6 ili više meseci od vakcinacije da ponove vakcinaciju, da prate antitela, ovo što ste mi rekli pre emisije? Pa, karakter virusa je sledeći. On ima svoju virulenciju, odnosno prenosivost. I vrlo je virulentan, vrlo se lako prenosi. Ovaj soj korone SARS-CoV-2... Pre toga je bilo 4 tipa virusa, da moram naglasiti o korone i ovo je 5. I sva 4 tipa su do sad lako iskontrolisane. Nijedan taj tip ne traži vakcinu i nije napravili vakcinu za 4 tipa. Vidjet ćemo šta će biti sa ovim 5. tipom. Naravno, vakcina postoji, ali sudbina tog SARS-CoV-2 vidjet ćemo u kom pravcu će ići.
sve ovo, mislim, zaista utiče. Ali on ima neke svoje karakteristike, ljudi moraju znati da je jako virulentan. On je, ima taj reprodukcioni koeficijent 4. Znači, jedan zaraženi može zarazi 4 čoveka. Kod influence, recimo, običnog virusa gripa, jedan čovek možda zarazi 1,5. Znači, taj koeficijent je 1,5. Zamislite samo tu razliku u njegovoj transmisiji. E sad, ovo što ste pitali, ovi novi sojevi, Delta, Delta Plus, oni su još virulentniji, vjerojatno je ovaj broj, ovaj reprodukcioni broj, mnogo viši. Znači, jedan čovek može da zarazi mnogo više ljudi. Sve su to neki faktori, onda njegov, recimo, on njemu ne odgovara leto. Leto mu ne odgovara, toplo je, kapljična infekcija, prenosi se kapljično, kapljica je tu, temperatura isuši kapljicu, UV zrak ubi u virus i ne odgovara mu leto. Da li ćemo doći u situaciju da ga proglasimo kao sezonski neki virus, odnosno da dobije epitet sezonskog karaktera ove infekcije, vidjet ćemo. Sve su to neke stvari oko virusa koje su nama jako bitne i kad ih sve posložimo i saberemo, onda dobijemo možda neki rezultat, pa kroz analizu, pa možemo neke prognoze da dajemo. Kažem, to su sve neke karakteristike virusa, možda sam neku i preskočio, ali generalno to je taj virus. Mutira, virulentan je, ne odgovara mu leto, možda ima taj sezonski karakter, ali ova mutacija će da stavi tri znaka pitanja, kako će te delta sojevi, već kako ih zovu, delta, delta plus, da utiču na dalji tok epidemije. Znači, ovo sve kad saberemo i onda možemo sa zebnjom da kažemo vakcinacija, obim 50%, treba nam neki 60-70% da stignemo kolektivni imunitet. Na drugoj strani imamo tu neku rezervu, odnosno kapital, ljudi koji su preležali, to ste lepo pitali, znači imamo ljude koji su preležali, koji imaju određen broj antitela, treba da kontrolišu antitela, ali treba da se vakcinišu, posle 3 do 6 meseci, apsolutno treba da se vakcinišu, vakcina će digne taj nivo antitela i oni će imati značajno bolju odbranu i susret sa virusom, odnosno potencijalna infekcija, bit će blaži simptomi, znači oni pod broj 1 neće biti ugroženi, nešto previše zdravstveno i neće biti hospitalizovan, ne daj Bože, mislim, stići do respiratora. Sve su to detalji koji su jako bitni. Znači, imamo mnogo faktora koji će odlučiti šta nas čeka u tom narednom periodu. Naravno, jedan mnogo bitan podatak iz našeg ponašanja, on je tu. Virus je tu. Mi njega nismo pobedili. E sad, malo smo ga iskontrolisali, ali on tu. Ako naše ponašanje bude neadekvatno, znači naša disciplina bude na nekom niskom nivou, on će lako da prođe. Jeste leto, jesmo napolju, ali možda se podigne broj novozaraženih i taj moment je jako bitan. Znači, sa koliko novozaraženih mi ulazimo u jedan period kad ćemo iz nekog ambijenta leta, gde smo svi na polju, gde je distanca prisutna, gde nije zatvoren prostor, ući u zatvoren prostor i onda, ako je broj tih ljudi koji su inficirani tog momenta od takozvanog broj novozaraženih veći, znači njegov taj reprodukcioni broj da jedan čovjek zarazi 4, to već dolazi mu ozbiljan problem. Ali sve kad se sabere, moje neko mišljenje da nas očekuje četvrti talas, kada, to zavisi od nas i od našeg ponašanja, i mislimo na ovaj takozvani kapital koji imamo kroz vakcinu, kroz ljude koji su preležili, koji imaju antitela i koji će se vakcinisati u buduće, daje nam neku dozu optimizma da će četvrti talas biti kontrolisan i nekog intenziteta koji je smanjen. Mi imamo, ja sam odlično nešto pročitao, primer Japana. Oni su ekstremni, ali dobro, tamo je malo fenomenološki, kulturološki. Oni ljudi nose maske, mislim, nevezano za epidemiju. Znači, tamo neko istraživanje
anketa iz 2011. godine, 30% populacije nosi maske, nije bilo ni epidemije, bilo nikakve krize u tom nekom kontekstu. Ali oni nose maske. Njih je od 19. veka, to kod njih traje, to je kulturološki. I sad njih ima 125 miliona, 5% je samo vakcinisano, a broj zaraženih je ekstremno nizak. Znači, ljudi nose maske, nema rukovodnja, ne poštuju distancu i vidite kako je kontrola virusa kod njih prilično dobra i uspešna. Ali dobro, to je ekstremna varijanta. E sad imamo, ne znam, imamo Rusiju, ovaj pik koji se sad dešava u Moskvi, oni su bili relaksirani u nekom aprilu, nisu bili disciplinovani, ponašanje je bilo neadekvatno, neprimereno momentu i evo, desilo se da Moskva sad, ali dobro, Moskva je sa niskom stopom. I Izrael je slavio pobedu nad koronom, iako je imao 80%, ja mislim, vakcinisanih, ali iako su relaksirali mere, opet se vratio COVID. Pa vratio se, ali taj intenzitet, e sad, to je to, sudbina virusa. U kom pravcu ide sudbina virusa? Znači, pandemija je, znači mora se ceo svet odbrani od virusa, intenzitet sledećeg talasa treba, ako bude niskog intenziteta, mi ga polako prevodimo u sezonski karakter i sudbina virusa će biti kao kod ova četiri tipa. Znači, mi ćemo, vi ste lepo rekli, znači, vakcinacija da, prva, druga doza, tako se zove vakcinacija, pa ćemo ići na revakcinaciju, pa ćemo onda ovi koji su preležali da se vakcinišu, odnosno da prime prvu i drugu dozu, i to će da traje neko. E sad, kako će da traje i dok li će da traje? Možda će to da traje par sezona, par godina, a možda će jednostavno da virus, njegova sudbina onako na naše zadovoljstvo bude... Znači, jeste onako iskontrolisana i da bude jednostavno kao sezonski grip, da ga jednostavno živimo sa njim i da nam ne pravi ovakve probleme, jer ovo su katastrofalni problemi i za privredu, i za ekonomiju, i za budžete. Znači, na jednoj strani imate ekonomiju, budžet, na drugoj strani COVID koji je skup i taj balans. Evo sad mere. Sad krenuo je virus u martu, tamo prošle godine, došao iz Italije i Španije gde je bila katastrofalna situacija, znači oni su odjednom kao poplava, nisu se snašli, nisu se odbranili. Znate taj čuveni italijanski i španski scenario, zaista jedna katastrofalna situacija. A mi smo imali, i sad gledamo iz ovog ugla, kako je proteklo to prvi, drugi, treći talas, stigli smo do nekog juna, sad je zatišlje, da vidimo kako ćemo u četvrti talas. Mi smo imali odličan potez. Šta ko god rekao, mi smo se zaključali prvo. Imali smo nepoznatog protivnika, ne znamo uopšte kako će stvari da se razvijaju. Mi smo se zaključali, policijski čas, vanredno stanje, proglasili epidemiju i taj prvi talas iskoristili ta dva meseca do jula da se spremimo. Znači, da se spremimo, da vidimo, znači, organizujemo sistem, postavimo ga onako kako treba, znači, nabavimo opremu, pripremimo ljude, ličnu zaštitu opremu, medicinsku opremu, lekove. I mi smo taj prvi talas dočekali onako zaključani, imali vremena da saberemo, da napravimo prave poteze i dočekali. Drugi talas je došao, evo vidite i ovo što sam rekao malo pre, drugi talas je bio jako intenzivan, jak, ali to je došlo iz našeg ponašanja. Ja to, i tad nije bilo vakcina. Nije bilo vakcina. Ali je trajao 8 nedelja. Pa se, znači leto, 8 nedelja. Tako je, to su ovi pikovi što smo imali u julu. Jeste, bilo preteško, ja dolazim iz sistema, ljudi u skafanderima, znoj, mislim, na 40 stepeni. Zaista, znači, ono su jezive scene, znači svaka čast zdravstvenim radnicima, još jednom, svaka čast državi što je obezbedila sve to i respiratore i kiseonik i protokomere i svašta nešto što je trebalo, ali na drugoj strani svaka čast zdravstvenim radnicima. Raditi u takvim uslovima 40 stepeni u skafanderu da lije niz tebe znoj, mislim, to je zaista herojski, nadljudski napori, ali kažem,
leto je i nije mogao da traje. I sad imamo treći talas. 7,5-8 meseci. Znači maraton. Znači njemu odgovara. Odgovara zima. Odgovara zatvoren prostor. A onda, mislim, novembar i decembar bez vakcine i onda kreće vakcinacija, intenzivno. E sad stajemo s vakcinacijom. Znači, intenzitet pada, šta treba raditi, ajmo populaciju mladu 20 do 40 godina, znači ti koji su po najviše aktivni i radno sposobni i kreću se, ajmo na njih nekako da iznađemo modus, da ubedimo da se vakcinišu. Svakako moramo biti oprezni, još ćemo se vratiti na ovu temu. Kako je sada stanje u Šabačkoj opštoj bolnici? Kako vi sada funkcionišete? Covid ambulante rade, crvene zone, sive zone, zelene i dalje postoje, neke će se smanjivati, druge širiti. Fokus je, rekli ste, na ne-covid pacijentima. Jednostavno, ljudi nisu mogli možda da dođu do svojih izabranih lekara, nisu primali redovno terapije, nisu se kontrolisali. To generalno utiče na čitav zdravstveni sistem i na uopšte zdravstveni status nacije. Pa spomenuli ste i koliko je bilo teško, koliko je sistem bio prenapregnut, koliko je se ovih naših 180 lekara i 500 medicinskih sestara i osoblja, pa i nemedicinskog osoblja, koliko su se žrtvovali, koliko su radili u, kako ste vi jednom rekli, to su ratni uslovi, to nisu mirnodopski uslovi. Napravite nam kratko osvrt i malo nas uvedite da pogledamo i u budućnost kako će to funkcionisati i izgledati. Pa jeste, znači ovaj period od trećeg talasa, zaista maraton jedan, od novembra, je li tako, kraj oktobra, početak novembra, mi smo respiratornu jedinicu otvorili trećeg, znači prvi čovjek koji je zaražen, koji je sa teškom kliničkom slikom, je legao u respiratornu jedinicu negde oko 2. 3. novembra. Znači, i pre toga je bilo hospitalizovanih. I sad, računajte da je sve to trajalo do pre 2-3 nedelje, mislim, respiratorna jedinica, crvena zona. Znači, opšta bolnica je morala jednostavno da bude elastična, fleksibilna, da se prilagodi momentu i mi smo morali da radimo ne COVID pacijenta i COVID pacijenta. COVID pacijenta u smislu da ga iz COVID ambulante primimo prijemno trijažu, da napravimo pregled trijažu, da vidimo da li je on za kućno lečenje i hospitalizaciju. Ako je za hospitalizaciju, mi smo ga primili u bolnicu, kažem, ogroman broj, 2400, a ova Mišović 6800, znači sa svim kapacitetima, sa logistikom, čak smo slali i s pomoći. Mislim, mi smo slali iz opšte bolnice i anestezijologe u druge COVID bolnice po Beogradu i u Batajnicu sada. Jednostavno, ajte. COVID je nešto što je sad onako miru. Prioritet bio u tom trenutku. Da, miru je bio i prioritet, a sad je fokus na ne-COVID pacijenti. Pacijenti su istrpeli. Znači, definitivno u ovih godin, 15-ak meseci, 16, mi smo radili hitne, neodložne, prioritetne pacijente, apsolutno. Znači, naveo sam malo pre brojke, to su ozbiljne cifre, ozbiljne brojke, koliko je ljudi zbrinuto. Sva akutna stanja, nevezano da li su internistička, hiruška, akušerstvo, pedijatrija, dijaliza, onkološki pacijenti apsolutno nisu istrpeli. Znači, imali smo targete te koje, to su bili ti neki hitni i neodložni prioritetni pacijenti i tu je maksimalno bilo fokus na što se tiče ne-COVID. E sad, dolazimo u situaciju i već smo krenuli, naravno, da širimo tu zelenu zonu i prostorno i sa kapacitetima što se tiče ljudi, opreme, reorganizacijom kompletnom. Videli ste već da smo otvorili internistički blok ceo, da smo otvorili sad i zgradu grudnog i neurologije. Znači, širimo tu zelenu zonu, kao što smo širili crvenu u onom trećem talasu i u pikovima, sad idemo, jednostavno širimo zelenu zonu. Ovo smo do sad radili, sad smo već krenuli u specijalističke ambulante, zakazivanje preko IZIS-a, idemo na liste čekanja i za dijagnostiku i za liste čekanja, znači
mislim na elektivne operacije, planirane operacije, mislim na sve ono što, na prve i kontrolne preglede ljudi koji imaju zdravstveni problem, ali tu definitivno moramo da iskreno kažemo i pošteno našim sugrađanima da je sad dosta njih nije moglo u ovih prethodnim mesecima da dođe do specijaliste i oni koji nisu došli do specijaliste baš na tim sastancima sa domovima zdravlja, mi smo ustanovili plan rada i čitavu organizaciju, koncept. Znači, dom zdravlja je prihvatio dosta posla, znači za te hronične pacijente koje treba lečio, kontrolisao, a samo oni u pogoršanju su išli prema bolnici. Tako da smo uspeli nekako da amortizujemo čitav taj problem i tu količinu, odnosno broj pacijenata da zbrinemo. I mislim, što kaže, u ovim ratnim uslovima pokušali i mislim da smo uspeli da posao odradimo na najbolji mogući način, shodno svojim kapacitetima i resursima, naravno i primar i sekundar, odnosno dom zdravlja, domovi zdravlja i bolnice koje gravitiraju i bolnice u ovom našem delu Mačvanskog okruga i šire. Naravno, nije bilo lako obaviti implementaciju svih tih algoritama koji su se morali ispratiti. Negde je naša bolnica to iznela herojski. Spomenuli ste radne sastanke sa domovima zdravlja na području okruga. Kako su oni izgledali? Kako ste napravili raspodelu posla i rada? Kako će to funkcionisati u narednom periodu? Pa, sastanci sa domovima zdravlja su nešto što je kontinuitet. Mislim, u zadnjih par godina mi pre COVID-a smo imali sastanke i u COVID-u i sada. Intenziviraju se sastanci u onim periodima kad je situacija krizna, da tako kažem, ili ima dosta pomeranja, pa moramo da se dogovorimo kako ćemo da radimo i da uspostavimo jednostavno sistem. Dosta daju ti sastanci, zaista mi tu stvari postavimo na svoje mesto i olakšamo ljudima da lakše dođu do specijaliste. Kažem, dom zdravlja, primarna zdravstvena zaštita ima svoj zadatak. Mi kao bolnica smo sekundarni nivo zdravstvene zaštite, imamo svoj zadatak, odnosno svoj posao. I sad u tom poslu treba pokušati da se preciziraju zadaci, odnosno obaveze. U jednom običnom primjeru, imate hroničnog bolesnika koji boluje od neke hronične bolesti, da li je to neka internistička hipertenzivna bolest ili je ovamo opstruktivac, znači hronična opstruktivna bolest pluća, znači pulmološka patologija, i imate i pratite ga. Mislim, zadatak lekara opšte prakse u domu zdravlja jeste da ga da terapiju i da ga prati, kontroliši i da vidi. Ako je situacija pod kontrolom, apsolutno on treba da ostane na tom primarnom nivou zdravstvene zaštite, a za sve one situacije gde primar ne može da iskontroliše potpunu situaciju, on ide prema bolnici i taj deo posla treba jasno da se definiše i da se radi na tome. Ne kažem, znači ja potpuno razumem i kolegu i svakog zdravstvenog radnika i na primaru i na sekundaru i nemam mnogo zamerki, uvek ima zamerki i uvek može bolje, to je moj slogan, uvek može bolje, ali kažem, možda ključna rečenica, kad bi svaki od nas 5% digao svoju produktivnost, kad se to sabere, mi bi dobili unapređenje zdravstvene zaštite, pa značajno. A cilj jeste unapređenje zdravstvene zaštite i baš čitava ta tema i teme i priče na tim sastancima treba da daju, rezultiraju unapređenjem zdravstvene zaštite, boljom zdravstvenom zaštite naših sugrađana. Evo, na jednom običnom primjeru, znači ko šta radi i kako treba da se radi, ali kažem uz dozu razumevanja, jer kapaciteti su takvi, broj pacijenata je takav. Mi imamo jednu situaciju u toj hijerarhiji država, ustanove pojedinac, znači zdravstveni radnik. Država
šta ko mislio, kako god, ona u zadnjih deceniju čini neke stvari koje se nisu radile deceniju. Imamo nove bolnice, imamo novu opremu, zapošljavaju se ljudi, specijalizacije, edukacije. To, ko hoće da kaže da nije tako, ima pravo, ali mislim da je daleko od toga da to nije istina. Znači, istina. Pogledajte samo koliko bolnica, koliko nove opreme, koliko je edukacija, koliko specijalizacija. Zaista se mnogo uradilo. Decenijama unazad se nije toliko radilo. Onda imamo ustanove. Da li je to dom zdravlja kao primarna, da li je opšta bolnica sekundarni ili tercijarni nivo klinike. Znači, na svim tim nivoima mora dođe pomeranje. Ovo moje ono što sam malo pre rekao, kad bi svi dali po 5% više, ja garantujem da mi u tom zbiru zdravstvena zaštita bila lestvicu više. Ali to je naše lično. To je ta promjena, to je taj proces koji kod ljudi teško ide. A ja sad hoću da kažem, treba iskoristiti ove krizne situacije da se neke stvari utvrde, da se pomere. Promjene idu teško, ljudi se teško menjaju, ali sad treba napraviti pritisak da ljudi prihvate tu deo odgovornosti i da neke stvari leče, kontrolišu i da se malo napravi neki balast između toga, optimuma, šta se radi, optimum dijagnostike. Mislim, ja sad mogu da kažem, znači mi smo tu nekom izašli iz optimuma. Zna se kome je indikovana koja dijagnostika i kako. Tu smo malo iskočili, daj tu da pokušamo malo da napravimo pritisak, da napravimo edukacije, da iskoristimo, da se sad to uobliči i da svega ovoga, iza svega ovoga izađemo, da izađemo bolji. Imam situaciju, sad je simpatična situacija, svi traže da se otvori mala kapija prema Norveškoj ulici. Dobro. Ja kažem, ljudi, to je bilo zloupotreba. Tamo nisu ulazili samo pacijenti. Naši su ugrađeni tamo prolazili, ja kažem, ajde da nazovemo onu ulicu ulicom nekom. I sad smo ovaj zatvorili i zato tako treba. Zbog epidemiološke situacije branimo tamo onu poziciju mini bloka gde je siva zona urgentno, gde su suspektni COVID pacijenti. Razmišljam sutra da, naravno, nisam ja taj koji će jedini odlučiti, ali to je interesantno. Pa možda ta kapija ne treba više da se otvori. Da bude zatvor. Ali bolnički krug je bolnički krug, nije krug za... Izvinjam se, sugrađanima malo šetnje, to je zdravlje. To je zdravlje. Ja sam vas razumela, na jako lijep i fin način ste zapravo rekli da uprkos ovoj situaciji, uprkos naporima koji su zdravstveni radnici i lekari uložili tokom ovog perioda, da je potrebno da budemo još vredniji, da budu još vredniji. Tako je. 5%. Dovoljno. U zbiru dobijam mnogo, je li tako? Da. Krajnji rezultat je bolji. Uprkos ovoj situaciji i COVID sistemu, opštu bolnicu i dom zdravlja očekuju velike planovi, veliki radovi, velike investicije. Hoćete malo da nam kažete nešto i o tome kad nas to očekuje i kako se... Malo pre, dodao bih jednu još na ove sastanke sa domovima zdravlja. Došla je jedna mlada ekipa, vrlo posvećena, to me raduje. I u dom zdravlja Vladimirci, dom zdravlja Vladimirci i Bogatić. Naravno, dom zdravlja Šabac i dom zdravlja Koceljeva imaju stari menadžment i to je okej. Već vidim da su ljudi koji su došli na poziciji jako posvećeni i tu očekujem dobar iskorak i unapređenje, što me jako raduje. Izdvojili biste ih kao primer? Pa, kao pozitivan primer. Mislim, apsolutno neću da izostavim ni dom zdravlja Šabac, ni dom zdravlja Koceljevu, tamo se dobro radi, ali kažem, došlo je do promene direktora i vidim da liči da će biti baš dobro. A ovo što se tiče domova zdravlja koji gravitiraju prema opštoj bolnici i opštoj bolnici, mi zaista treba delujemo kao tim.
Znači, mi moramo da znamo kako oni dišu, kako mi dišemo, da znamo kako je unutar njihovog sistema i oni da znaju kako je unutar našeg sistema. Da osluškujete jedni drugi. Jeste, da se dogovaramo i da budemo maltene na dnevnom nivou u kontaktima za svaki problem. Probleme ne treba gurati pod tepih, ja sam tog stava. Probleme treba rešavati i učiti se tih problema, da vidimo gde je u tom sistemu ko zakazao. Mislim, ne treba tu biti, ne znam sad, kao odmah represija, mere neke, već jednostavno u tom delu nam škripi, ajde da ga, da to zajednički rešimo i baš na tim sastancima govorimo otvoreno, iskreno i znamo. Pazite, nije uopšte savršeno i idealno, ali ajde da idemo naprijed. Ja sam optimista, zaista, da će ovo, vidim, iz dana u dan ide sve bolje i izgleda će sve bolje. To je neki moj, eto, kratak rezime tih sastanaka i tog tima, dela zdravstvenog sistema Republike Srbije koji treba da ove naše sugrađane inicijalno zbrine, leči. Ono što mi ne možemo, mi ćemo tražiti pomoć, naravno, naših mentora, profesora, znači na klinikama, apsolutno, znači taj sekundarno mišljenje ili pomoć, znamo gde nam je mjesto, gde nam je optimum procedura i nećemo uopšte da budemo sujetni ili ne znam, mi smo bolji od naših učitelja, mi smo, jednostavno, to ide tako. Zato svi zove primar, sekundar, tercijar, odnosno... kao taj vrh klinike, instituti. Ok. Hajde malo da zavirimo u budućnost kako će to sve izgledati ako nam ova situacija dozvoli. Pa u skladu sa situacijom, mi jesmo u tom COVID-u zatrpani, radimo na preko 100% kapaciteta, ali uopšte ne odustajemo od onih tamo gde smo krenuli, imali smo neki plan i viziju pre COVID-a i baš smo agresivno krenuli u neke stvari i shvatili smo gde imamo prostora da unapredimo sistem opšte bolnice u smislu kvaliteta. Znači, tu dolaze nove specijalizacije, zaposlili smo dosta mladih, kvalitetnih lekara, edukacije idu, nove procedure se polako implementiraju, kao što je sad pacemaker, 19. endokrina hirurgija, pa smo krenuli u minimalnu invazivnu hirurgiju. Ali, krov, ono što ste vi pomenuli, krov, prvi taj moment je projekat rekonstrukcije i dogradnje opšte bolnice, sad i doma zdravlja, jer će to dati prostorni kapacitet. Prostorni kapacitet koji nam ovog momenta apsolutno fali. Da bi organizacija i bili funkcionalni, bili efikasniji, to nam fali i zaista se radujemo. Znači, vi znate, raspisan je poziv, ponude su na stolu, 2. jun je bio termin kad je zatvoren poziv, izrada projektne dokumentacije za rekonstrukciju i dogradnju, sad će se izabere najbolji ponuđač i ući ćemo u izradu projekta i kad sve to bude gotovo, onda studija opravdanosti Ministarstva zdravlja, Kancelarija za javno ulaganje daje svoje mišljenje na projekat i sve tako, onda kreće građevina. I ono što dolazi posle građevinskih arhitektonsko-tehnoloških radova, dolazi medicinska oprema. To je ono što možda je kruna i mobilijar, naravno, sve ono što prati jednu modernu zdravstvenu ustanovu. Znači, neće to više biti sobe od 6 kreveta, sobe od 2 kreveta, znači, spojene sobe sa toaletom i kupatilom, zaista jedan funkcionalan, prostoran, urgentni prijem, sa observacijom, sa ambulantama, sa dijagnostikom koja je tu potrebna od skenera, rengena. Da li ćemo, mislim, imati magnet, to je pitanje, ali okej. Možda malo istrpljenja pa će doći i magnet. Do kraja godine ili početkom sledeće treba da dođe u bolnicu, treba da uđe 64-slajsni skener, rengena, ultrazvukova. Svašta nešto pozitivno, medicinske opreme smo dobili u COVID-u zaista mnogo. Sad to izgleda mnogo, mnogo drugačije. Sad dobijamo i 30 kreveta za intenzivne i poluintenzivne jedinice u sledećih mesec, dva. Nove
najsavremenije krevete i stalno se dešava nešto pozitivno. Mislim, ja sam onako i malo i srećan zbog svega toga, jer znam da sam deo te priče prvi među jednakima, možda i najviše tu i vučem i ta žrtva, ali da ima satisfakciju da mi to unapredimo i da naši sugrađani imaju bolju zdravstvenu zaštitu. Naravno, dosta posla vas čeka i to je prilično kompleksan i veliki projekat. Jeste, to je COVID-2. To je COVID-2. Da se našalimo. Jeste, zaista će biti teško raditi u uslovima kad se sve rekonstruiše, kad se dograđuje, kad se dobro, ali onda će i to vrlo brzo proći, mislim. Evo, Loznica je dobila i hiruški internistički blok, ne vidim, u COVID-u su čak radili sve to i vidim da već su stigli do mobilijara, znači i medicinska oprema i mobilijar, sve je već zatvoreno, to izgleda baš onako zapadnjački, svetski, ajde. Mislim, jer ovde fakat je šta, mislim, moramo pogledamo istini oči, kad smo mi radili bolnice? Mi smo radili bolnice decenijama. Ne znam kad je poslednja nova bolnica od Kliničkog centra Niš po vamo, sad preko Batajnica, ne znam sad, Klinički centar Srbije radi onu ogromnu zgradu, ono će biti fantastično. Mišović se rekonstruisao, dogradio, nova oprema. Mislim, Dedinje 2, Onkologija 2, mislim, sve su to, ne mogu sad ni da, i 30 ovih zdravstvenih ustanova sekundarnog i primarnog nivoa u tom pozivu gde smo i mi ušli, to je poziv Republike Srbije za sektor i zdravstva i prosvete i socijalne zaštite, pa smo ušli u 30 zdravstvenih ustanova i mogli da apliciramo na ovaj projekat, odnosno ušli u 30 zdravstvenih, aplicirali na taj javni poziv Vlade Republike Srbije i to je pozitivno, je sad samo treba projektna dokumentacija, projekat, pa da krenemo u građevinu i sve ostalo što ide posle. Na dobrobit svih nas. Ne znam da li sam nešto, mislim, zaboravio, ima ove lepih stvari, dosta mi znamo gde treba da idemo i znamo šta je optimum. To je ono što je najbitnije. Ako imaš i prevelike ambicije, napravit ćeš sistem prenapregnutim, nećeš moći da pružiš onaj nivo zdravstvene usluge koji pripada sekundarnom nivou. Mislim, treba iskočiti negde da imaš ljude, da imaš resurs, da imaš prostor, kapacitet. Naš zadatak je da zbrinemo te hitne, neodložne, hronične i da iskočimo tamo gde imamo prostora i kapacitete. Malo drugačije gledam, kad sam došao kao hirurg, ja sam mislio, mi treba sad, ne. Mi smo ipak sekundarnog nivoa, klinike su klinike. Da bi nešto radio, tada imaš određen broj slučajeva godišnje. Treba da imaš dobru edukaciju, dobre mentore i da se sve to poklopi, pa tek onda da zaživi ta procedura ustanove. Naravno. To je sve proces, ipak naši mentori su na tercijalnom nivou i svi imaju svoje zadatke i to treba apsolutno biti u optimumu i racionalno. Pa kao i svaki pravi menadžer, jednostavno ste realni, objektivni, ali imate viziju. Gledam skroz drugačije. Ali imate viziju. Nego ono kad sam počeo. Kažite nam šta bi bila poruka. Ali zaboravio sam da kažem. Znači mi od Angio Sale odustajemo, pacemaker vrlo brzo će krenuti. Već smo regionalna ambulanta za ceo okrug. Kontrolna ambulanta, brzo će nam biti odobreno, to imamo obećanje, sredstva za nabavku pacemakera kao ugradnog uređaja, ili idemo na minimalno invazivnu hirurgiju, artroskopija takođe imamo obećanje da ćemo dobiti sredstva za nabavku tog ugradnog potrošnog, kako ga god zovete, materijala. Idemo dalje, endokrinu smo hirurgiju razvili, to je ono što isto, mislim, štitasta žlezda, to
svaki drugi čovjek koji šeta ulicom ima ili čvor ili je za praćenje ili je za vađenje ili ima nešto još više od te patologije, mislim, da li su tumori ili je ona hiperfunkcija pa mora se ukloni štitasta žlezda. Znači idemo u svim segmentima i interno i hirurgija, ortopedija, sačekat će malo ginekologija jer ne može sve odjednom. Idemo, znači sve službe će biti apsolutno ispoštovane i dobit će deo prostora da naprave korak dva napred. Radujemo se tome. Za kraj, poruka našim gledaocima. Pa ovo sve što smo do sada rekli i o tom nekom letu, jeseni, ovom prethodnom periodu, država, prvi talas, zaključali se, pripremili se, drugi, treći talas. Kogod mislio, mislim, država, zdravstveni sistem odradio odličan posao. Evo sad, mislim, kratak, može svako da sabere, oduzme. Ne može da se pohvali ni Slovenac da je tako lako dolazio do COVID ambulante ili bio hospitalizovan. Kod nas je ipak ta socijalna, humana komponenta prisutna i ko je imao problem, on je stigao do COVID ambulante. Hvala građanima još jednom na strpljenju, jer zaista je ovo bilo jedna poplava, jedno ratno stanje i strpljenje u smislu da su čekali na pregled, ali dobro. Svi su bili zbrinuti, svi su bili, ko je za hospitalizaciju hospitalizovan, svi su imali i lek, i ne daj Bože respirator i tako dalje. Ali generalno zdravstveni sistem je izdržao. To je ono što je uz pomoć naravno države na nekom višom nivou i pojedinca, odnosno zdravstvenog radnika, tu na kraju ovog lanca, jer oni zdravstveni radnici su herojski izdržali sve napore nadljudske, žrtva jednostavno ogromna i tako dalje. Ali, sad dolazimo na one tri ključne stavke: vakcinacija, ponašanje kao najbitnije stvari i ajde kao treću da nazovem motivacija, da motivišemo ljude i da se vakcinišu i da se racionalno, adekvatno i ponašaju u skladu sa situacijom. Ajmo da izmotivišemo mlade da se vakcinišu. Ne znam, postoje modeli. U Rusiji su čak lutrije, pa su delili automobile, ovamo vidim da naši sve su bliže realizaciji ideje. Znači, sad su provajdili, internet je u tom nekom poluzaključanoj varijanti života. Skroz živeli smo na internetu, provajderi su zaradili dosta, ajde, i oni malo da se uključe, neki laptop, neki tablet, lutrija, svašta tu ima koje raznih modela, ali ono ima nešto što izlazi iz tog konteksta, možda lutrije, nagrade, poklona. Ajde da vidimo, sad radi klubovi, idemo na sportske manifestacije, koncerti, pozorišta sad malo intenzivnije, mada i toga bilo, ali onako, poštujući sve epidemiološke mere, hajde ih pitamo samo i nek se zapitaju, ako se ne budu ponašali. Opet ih čeka. Čeka ih opet zatvaranje i čeka ih opet rampa na sve ono što oni jarko i žarko žele. Mlad je čovek, hoće da izađe, hoće da živi normalno. Sad dajte malo, povucite, što se kaže, crtu, nemojte da prelazite granicu, ponašajte se disciplinovano, živite život, ali sa merom, da bi taj četvrti talas možda ne bi ni došao ili ga ne bi osjetio. Ako se budemo ovako ponašali, onda ćemo imati opet blok i na utakmicu, i na klub, i na
koncert. Znači, opet ćemo ući u neku vrstu lockdowna, znači poluzaključanja, zaključavanja. Pa nek malo sagledaju. Ja znam da su željni svega i da im je sve to iz njihovog mladalačkog duha potrebno, ali pogledajte šta će biti onda septembar, oktobar, novembar, hoćemo opet da budemo zaključeni da li ćemo moći da živimo normalno. Ako bude četvrti talas, sigurno će mere biti restriktivne. Da. I ono što je još za kraj, znači, ajde u ovom zatišju da kažemo svim sugrađanima da iskoriste da ovaj period, sad da vidimo koliko će da traje i kad će doći, da li će doći taj četvrti talas, da iskoriste, iskoriste to vreme da malo odu kod svog izabranog lekara, da se iskontrolišu ako treba da, ako je pogoršanje, pa da odu do specijaliste ili da se završe neke te elektivne operacije ili da mi smo počeli da radimo i listu katarakte, operacije katarakte i ugradnju kuka, znači dijagnostika naravno, sve, mislim neki iskoriste ovo zatišje da malo iskontrolišu svoje zdravstveno stanje. Tako je, da povedu računa o zdravlju. Hvala vam puno na večerašnjem gostovanju, hvala vam na ovim savetima i rečima. Čuvajte se, vredno radite, trebate nam. Hvala. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za ovo večerašnje izdanje emisije Čuvajmo zdravlje. Čuli ste i šta je doktor rekao. Nemojte da imamo kratko pamćenje, da se ne setimo šta smo sve prošli. Zdravstvenim radnicima i lekarima možemo samo da naslutimo kako je bilo i budimo odgovorni, ponašajmo se malo bolje, budimo savesniji da ih opet ne bi smo doveli u situaciju da budu junaci i da se hrabro bore sa nedaćama koje nosi COVID. Prijatno veče, čuvajte vaše zdravlje, mi se vidimo sledećeg utorka u 21 sat. Dom zdravlja, Zdravlje Plus. Na jednom mestu obavite pregled, uradite laboratorijske analize. Uz dobru dijagnostiku, savet vrhunskih lekara i delotvornu terapiju. Bezbedno, brzo, kvalitetno. Uz angažovanje vrsnih profesionalaca i primenu najsavremenijih metoda i medicinske opreme. Ovde najbolji lekarski tim brine o vašem zdravlju. Zato je više od zdravlja, samo Zdravlje Plus. Ulica Popa Karana 15, Šabac, telefon 015-345-555. Dom zdravlja, Zdravlje Plus. We'll be right back.